Kako si, Tamara? Evo, došla si, uklopila si odjevnu kombinaciju sa maskicom. Pa, ne, više sam se uklopila sa Pink televizijom, ako na to misliš. E, pa i to. Ali, dobro, da. Pa, eto, maska je postala, ajde da kažem, negde sastavni deo naših života. Kao donji veš, što bi moji prijatelji rekli. Tako da, eto, uklapam uz sve odjevne kombinacije. Da li to znači da je prisutna, evo, kod tebe, kao i kod svih nas trenutno, možda veća doza straha? Pa iskreno da ti kažem, do pre par dana nisam imala neki strah, ali sada kada već znam da su nam bolnice pune i da nam je maltene zdravstvo i sve to je puklo i nema ni doktora i ne znam više i šta sam sve pročitala, tako da iskreno da budem, sad se već plašim jer do sada nisam imala strah isključivo iz tog razloga što sam mislila da će uvek neko moći da se brine o nama. Sada već je gusto, već nemamo dovoljno ni kreveta, zapravo nemamo uopšte kreveta, tako da je, eto, možda neki moj strah već se sad javlja. Kako to podnosiš psihički i kako provodiš dan, evo, već duže vreme bez posla i ne znaš, neizvesno je kako će biti? Pa nekako sam se već i navikla, iskreno ti kažem, nekako sam se već srodila s tim, više mi nije ni čudno što ne radim, znači prešla sam taj period da mi nedostajem jako. I prosto mi je čudno što ne radim, ali moramo da se navikavamo, moramo da pratimo situaciju i bolje da ne radimo, da ne okupljamo narod, jer svako okupljanje je rizik za nečiji život. A kako stojiš na finansijskom planu i da li možda odlaš za neke nove projekte i to? Da, pa vidi, ovo što sam sad uložila, ja moram da kažem i da stanem u odbranu svih naših kolega. Mi smo kao, ajde da kažem, jedva su nas dočekali da kažu, eto, oni ne rade, cijel život su zarađivali, ne znam koliko. Eto, sad su nas dočekali na nož, što se kaže da smo mi najoštećeniji. Ali mi dalje nastavljamo da ulažemo u ovaj posao i da se trudimo da ljudima, ajde da kažem, koliko toliko pomognemo u toj, ajde da kažem, apatiji, borbi protiv apatije, eto. Tako da mi dalje se trudimo da pomognemo ljudima. Kako si zadovoljna plasmanom nove pesme? Znam da vremeni imam što treba. Da, jesam, zadovoljna sam, nisam toliko očekivala, ali možda to i bolje. Možda to i bolje, mada sad smo u periodu nekom čudnom, tako da možda je i to sve odraz toga. Ne bih se nešto preterano ni nervirala. Kako je, tako je, neka bude, kako ali bude. Ali odlično je, s obzirom da nemaš nikakvu reklamu, da. Nemaš kako bubima. Ja sam vrlo samokritična i meni nikad nije dosta. Ja uvek hoću još i uvek tražim taj neki uspeh kao što sam imala sa Hajde da zažmurimo. A to je veliki problem postići tako nešto. Tako da uvek nosim taj teret na leđima, hoću li stići do toga. Tako da sam možda iz tog razloga, eto, malo samokritična. Ne vidim ti potpuno izraz lica, ali može se reći da blistaš kao što to je uvek kad se poveš, kad te mi vidimo. Hvala. Kako ljubav, kako slobodno vreme, evo, opet te pitam kako provodiš, ali nekako i nakon ove pesme, opet si slobodna i možda uživaš na nekim drugim životnim, da kažem, poljima. Tako je, pa sve super kod mene, mislim, stvarno, sem toga što ne radimo i što posao stoji, sve ostalo super, stvarno se ne želim. Hvala ti ponovno, lepo se provedi večeras. Hvala. Divno si. Thank you.